Besplatne škole sportova na gradskom kupalištu od ponedeljka rade normalno i za razliku od prvog časa kada se radilo na suvom, sada se časovi odvijaju u vodi. Prema rečima Milana Jovanovića, jednog od trenera škole plivanja, na početku nije bilo puno polaznika, ali se polako formira grupa mališana u onom broju koliko ih je bilo na samom startu sezone. Školu plivanja trenutno pohađa 20 mališana. Ima jedna grupica koja je baš napredna sa kojim trenutno radi kolega. Ovo je, da ponovim, samo škola plivanja. Jedna grupica od 10 polaznika koja je jako napredna i koja ja se nadam da će do kraja naredne nedelje kompletno da nauči da pliva. I tu ima još nekih mališana sa kojima ja radim i trudimo se da i sa njima naučimo plivanje. Iz škola vaterpola imamo nekoliko polaznika i ovom prilikom pozivamo svu decu da dođu i ove mališane koji su bili sa nama da se družimo i da učimo polako i taj jedan sport koji trenutno nemamo, nismo radili do sada u Pirotu. U okviru ove škole mališani uče osnovne tehnike kao što su rad ruku, rad nogu, koji će im pomoći da nauče da plivaju. Evo što oni kažu o školi plivanja. Lana, reci mi, koliko ti dugo ideš u ovu školu plivanja? Pa, ovo je četvrti čas. I šta si ti to naučila do sada? Pa, naučili smo da se ovim daskicama održavamo na vodi i tako pomalo da plivam. Jel ti voliš da plivaš? Da. Ti sad ovo prvi put da ideš u školu plivanja ili si išla i ranije? Pa, ovo mi je prvi put. Tri dana. I reci mi, šta si naučila do sada? Pa, naučili smo da malo da plivamo. Malo da plivamo? Da. Koje vežbice radite? Pa, stavimo dasku ispred nas i onda nogicama počnemo da pljuskamo. Naučili smo do sada da plivamo malo i s daskama. Jel bi mogla ti sad uđeš da plivaš u bazen? Da. Znači, naučila si dovoljno. Koje vežbice radite? Radimo s daskama vežbu, stavimo na grudi i ispred nas daske i plivamo. Po otprilike 4 dana. I reci mi, šta si naučio ti do sada? Jel si naučio da plivaš? Malo. Koje vežbice radite ovde? Kako vam prođe jedan čas? Šta to radite? Pa učimo da plivamo. Jer učite kako da radite sa nogama, rukama? Da. Reci mi, jel si ti prvi put u ovoj školi plivanja ili si bio ranije? Bio sam i ranije. Pored ovih škola, svakog dana od 10 sati održava se i škola akvarobika koju vodi Jelica Rančić-Veljković. Škola će trajati do kraja kupališne sezone, a sa bazena poručuju da nije kasno da se mališani odluče da dođu da nauče da plivaju.